Svi smo čuli za genitalne bradavice. To su male karfiolaste tvorevine koje se pojavljuju na genitalijama. Međutim, da bismo dobro razumeli šta su one zapravo, potrebno je da pratimo recept. Dakle, za glavno jelo, 1 šolja znanja o samom HPV-u, 2 kašičice o tipovima HPV-a i kako se oni ispoljavaju, 1 kašičica o lečenju i 1 prstohvat o prenosivosti. A za dezert pričamo o tome i šta možeš da uradiš da sprečiš infekciju. Ćao, ja sam Dijana, aktivistkinja u Kompasu i ovo je naš projekat Seksedukuj se. Tu pričamo o seksualnom obrazovanju i pitamo se zašto ga još uvek nemamo u našem školskom sistemu. HPV, odnosno humani papiloma virus, je velika grupa virusa koji se prenose direktnim kontaktom sa inficiranom kožom. Od preko 150 tipova, njih oko 40 napadaju genitalije. Neki od njih izazivaju kondilome, odnosno dobro poznate genitalne bradavice, a neki dovode čak i do raka grlića materice, penisa i anusa, ponekad i grla. Fun fact, skoro svi seksualno aktivni ljudi će u jednom momentu doći u kontakt sa HPV-om. Da, to je tačno. Jer ko igra? Taj i dobija. Veliki broj njih neće imati pojma za to, a njihov organizam će se izboriti sa infekcijom u roku od 2 godine. Međutim, nekada tvoj organizam neće uspeti samostalno da se izbori sa infekcijom, tako da ona može da ostane prisutna u organizmu nekada i do kraja života. Nažalost, ne možeš da znaš da li ćeš ili nećeš samo uspeti da se izboriš sa infekcijom. Važno je da znaš da ne izazivaju isti tipovi HPV-a, genitalne bradavice i rak, ali da možeš da budeš inficiran sa više tipova u isto vreme. U isto vreme možeš imati i niskorizične tipove HPV-a koji izazivaju genitalne bradavice, ali imati i one srednje i visokorizične tipove HPV-a koji mogu da dovedu do raka. Spoljašnje kondilome ćeš lako moći da prepoznaš. To su beličaste izrasline koje liče na karfiol i razlikuješ ih od bubuljice po tome što kondilom ne može da se istisne, a takođe je i čvršći od bubuljica. Unutrašnje kondilome tvoj ginekolog može prepoznati na rutinskom pregledu. Kondilomi mogu da svrbe, peckaju ili bole, ali i to može da izostane. Što se tiče onih visokorizičnih tipova HPV-a koji izazivaju rak, njih nećeš moći samostalno da uočiš jer ne daju nikakve simptome. To može da uradi samo ginekolog putem papa testa i kolposkopije. Za momke, nažalost, ne postoji pouzdan način da se vidi da li oni uopšte imaju visokorizičan HPV ili da li uopšte imaju HPV ukoliko nemaju kondilom ili neke vidljive simptome. Treba da znaš da ne postoji lek za HPV, ali redovnim pregledima kod ginekologa i urologa možeš da sprečiš visokorizične tipove HPV-a da progresuju do raka. Kondilome možeš ukloniti na više načina. Laserima, radiotalasima ili hiruški. Hajde da odgovorimo na neka pitanja koje smo mnogo puta dobili u vezi sa HPV-om. Hajde. Kaže, prvo je, ako sam se inficirala HPV-om, koliko dugo ću biti zarazna? Iako se u prve 2 godine organizam često sam izbori sa infekcijom, nekada to neće biti slučaj pa će virus ostati u organizmu u nekom poluuspavanom stanju. Čak i tad, iako nemaš vidljive simptome, možeš preneti drugoj osobi HPV. Ukoliko godinama nisi imala nikakve simptome nakon što si, na primjer, uspešno uklonila kondilome, preporučujem ti da uradiš HPV tipizaciju, koja će ti reći da li postoji prisustvo HPV-a u tvom organizmu i koji je tip u pitanju. A ukoliko se on vrati uredan, ne moraš više da brineš o tome da li ćeš nekome preneti infekciju. Drugo pitanje, da li kondom može da spreči prenošenje HPV-a? Bolje ga je koristiti nego ne koristiti. Svakako, kondom ne daje 100% zaštitu zato što se HPV prenosi direktnim kontaktom s kože na kožu. Tako da do prenošenja može doći preko delova kože koji nisu prekriveni kondomom. Treće pitanje glasi, da li za momke postoji način da urade tu HPV tipizaciju? Samo i ukoliko imaju vidljive simptome. Ne postoji drugi način da se otkrije HPV kod momaka.
I četvrto pitanje glasi, da li postoji način da se zaštitimo od HPV-a ako kondom već nije sigurna zaštita? Da, postoji način da dobijemo skoro pa kompletnu zaštitu od najčešćih 9 tipova HPV-a koji izazivaju ne samo genitalne bradavice, već i rak. U pitanju je vakcina protiv HPV-a koja je u Srbiji dostupna od prošle godine za sve mlade od 9. do 19. godine potpuno besplatno. Ona je potpuno bezbedna i učinkovita, međutim najveću zaštitu daje prije nego što uđeš u prvi seksualni odnos kako bi se osiguralo da nisi već došao ili došla u kontakt sa HPV-om. Čak i ako si već imao ili imala seks, pa i da si već bio inficiran nekim tipom HPV-a, Svetska zdravstvena organizacija i dalje preporučuje vakcinaciju. To je veoma važno zato što će te vakcina zaštititi od drugih tipova HPV-a kojima nisi inficiran. A šta ćemo mi stariji od 19? Pa, da ispraznimo novčanik, jer vakcina za nas starije je poprilično skupa. Osim toga, možemo zajedničkim snagama da vršimo pritisak na donosioce odluka kako bi se besplatna vakcinacija obezbedila i starijima od 19 godina. A do tada, da pazimo s kim ulazimo u krevet, da uvek tokom seksa nosimo kondom na ispravan način i da idemo na redovne preglede kako bismo sprečili da od nečeg što je moglo biti lako rešivo nastane kuršlus. Ovo važi za sve nas koji smo stariji od 19 godina, ali takođe važi i za one mlađe koji su seksualno aktivni.